7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy 2000! Čovjek u životu ne zna šta ga čeka. U trenutku može sve da se promeni. U životnoj igri zvanoj brak dođe do nerazumevanja. Kada partneri postanu stranci. Kao da govore tuđim jezikom. Šta se to desi u odrastanju u našim glavama? Gde nestane ona luda ljubav zbog koje smo menjali svet? Na tom bračnom putu pao sam i ja. Pitao sam se šta da radim. Da li da nastavim dalje? Jedino što sam tada znao bila je muzika. I opet se setim Buhe. Uvek kada padneš, to nije kraj. Ustani. Nastavi dalje. Cilj je tu negdje blizu. I stvarno, ona je bila tu blizu, samo na par koraka od mene. Kad smo zajedno odlazili za Novi Sad, negdje nasred puta, ona je pevala pesmu Ponekad. Pa je ušila, uopšte nije se nudila, niste meni znao to, da ona peva. Ja znao sam nešto da zna da peva, ali ne tako dobro. Onako probudiva neke emocije u meni, ja sam rekao, stani, ti ćeš da pevaš. Ona se zbunila potpuno, ja sam rekao, od sada ćeš ti biti pevač grupe Đogani, ona se zbunila. I želim da sada, kad počinje novi Đogani, novi dani, želim da napravim nešto potpuno drugačije, novo, i mislim da ću u tome uspeti, i to je za mene na neki način jedan novi prostor da sebe pokažem u jednom drugom svetu. Sviraj malo. Ma vidi koja guža. Ajoj. Da se uđe unutra. Ispred diskoteke. O, da. Samo ovdje ispred, ajde izaći. Ispred diskoteka, ne mogu se uđe unutra. Ajde, požuri. Ja ne mogu da verujem šta se ovo dešava ovdje. Čekaj, 2000 ljudi je prošlo. Ne, Napolje je oko 2000 još. Napolje je 2000 još. Ne može da... A ušlo je 2000 unutra. Sad je to dva modima pozadnje. Tuka boja. I on mi skače na pozadnje bitno. Pozadnje. Hajde. Prvi neki da to vidimo. Čekaj, Ajde, Vesna, idemo. hajmo svi kod Čoleta, ej. Ajde. Pevajte jednu pesmu koja je postala veliki hit. Zato je kriva pjesma Znam ja.
Nigdje se smiješ. Ajde meni, nemoj. Čekaj se, hoću. Hoću tebe, evo tebe. Gotuješ? Velika je škola Đogani. Zar ti stvarno mala ne znaš ko sam ja? Zar ti nikada nisi čula za Đogani? U tim svim eksperimentima, tražeći novu vrstu muzike, kao što je tražio svoje vremeno i novu vrstu pokreta, ja dolazim do nekih saznanja, do nekih novih zvukova, nešto napravimo slučajno. Jer tu faktor greški tekako može da odigra presudnu ulogu. Iz slučajnosti neki dođemo do fenomenalnih rezultata. Zašto mi se čini opet da krizi? Saradnja sa Đoganijem je vrlo kompleksna, s obzirom da Đogani ima afinitete i ka igranju. Hladno, oko srca, nema ljubavi. I ka muzici. Nije meni bolje naučio da volim, što bi vreme gubio ti. I ka filmu, ka videoprodukciji. Ka spotovima. Da budem samo jedan dan, da pratim svaki korak tvoj, da vidim... Samim tim ona nosi određene i poteškoće i određene dobre segmente. Udara, odliva ludara, mesec sunce opera, spasa nam nema. Tolika količina tendencioznosti, znači nešto kad naumi, ako vam kažem, najtvrdoglaviji čovek u ovom delu Vaseljene je Đogani. On je lud, lud je lud, lud, on je lud, lud je lud, lud. Koji je počeo vrlo bezazleno, kao jedan fenomenalan igrač i ušao u sve to. Neću dva, hoću 10 časova. Ali kako je hvatao konce tog biznisa i svega, on se toliko upgrade'u i toliko radio na sebi. 4 strane sveta, putujem Evropom. Njegove upornosti nema kraja. Hej, tugo moja, vidi kako pevam. Dok ne izvede nešto do perfekcije, ne može da se mi kažem, ali Đogani, ta sitnica neće dopriniti komercijalnosti projekta, niti pesme, niti ništa. Ajde, samo ti to uradi, pa nije nikakav problem. I onda... Idemo 1000 puta i ovo nanovo, što se kaže... Znam da si isti ko pre. I sve da bi došli do tih vrhunskih rezultata, što se definitivno kroz ovih 20 godina naše saradnje pokazalo kao ispravno. Svaku što pala je zbog nje, tugom platit će.